Poštovani prijatelji, dobro veče. Nedelja, 18 časova, emisija Iz profila. Večeras preko puta mene sedi neko koga, slobodno ću reći, svi vi, a naročito ja, mnogo volimo. Nekako smo odrastali zajedno, ona sa nama, mi sa njom, zajedno sa svim njenim ulogama, nekako ih pripisivali sebi. U ulozi Violete Popović smo je jako voljeli, toliko da smo zajedno s njom plakali kada bi raskinula svoju vezu ili bili oduševljeni ukoliko bi se i ona zaljubila. I toliko smo je voljeli i prisvojili je da je nekako smo sve to preneli i na njen privatan život. Pa i onda kada se zaljubila i odlučila da uđe u bračne vode, i tada smo dozvolili sebi da se zanimamo za koga se ona udala, šta radi, gde je, i tako je to do današnjih dana. E, večeras na moje veliko zadovoljstvo moja gošća Lidija Vukićević. Lidija, zdravo, dobrodošla. Zdravo, bolje vas našli. Hvala na ovako neobičnoj i lepoj najavi. Ali to je zaista istina. Ja nikako ne mogu da se otmem utisku, a da stalno ne govorim koliko ste lepi. Malo prije sam vas pitala u neformalnom razgovoru, gledaoci mi neće zameriti, znaju da je ova emisija uvek afirmiše moje gosti i da to nikako nije servilnost niti neka, ne znam sad, lažno licemjer, je prosto stvarno, jeste tako. Pitala sam vas, jeste li svesni toga koliko ste lepi? Hvala vam najlepše. Ja sam od onih osoba koja ume da se zahvali na komplimentu. I jel postoje ljudi koji kažu, ma jao, nije, pa odbijaju. A neko je rekao, da li ne znam, Petrarka, ili neko je rekao, odbijanje komplimenata predstavlja potrebu za njihovim ponavljanjem. E, ja ne mislim da, naravno, jednostavno, ne znam, ja opet kažem, ukusi su različiti, ja sam zadovoljna sobom. Eto, možda je to nekako najvažnije, i ja zaista sam neko ko vodi računa o sebi. Da, i to se vidi, to je zaista prava istina, vidi se prosto po tome šta isijevate iz sebe i kako izgledate. To je sada, to je danas. Na početku razgovora ove emisije ja volim da se sa svojim gostima vratim u njihovo detinjstvo, u onaj period kada su bili kada ste bili samo mala Lidija, onako ćerka svojih roditelja, i devojčica mala koja se rodila u Kraljevu. Čega ste vi najrađe sećate iz perioda kada ste odrastali u Kraljevu i koliko je trajalo to odrastanje u Kraljevu? Sve me zanima taj period, pošto ste vi izuzetno ženstveni, nasmejani, veseli. Jeste li takvi bili kao mala devojčica ili je to nešto bilo potpuno suprotno? Da, uvek sam bila nasmejana, uvek sam bila tako vrcavog duha i uvek sam imitirala sve naše kućne pomoćnice koje smo imali. Ja sam odrasla, moram da kažem, i na to sam veoma ponosna, u jednoj patrijarhalnoj porodici prosvetnih radnika. Majka mi je profesor književnosti, a tata mi je završio mehaniku i fiziku, a kasnije je bio ministar obrazovanja ovde u Srbiji, to je tadašnjoj Jugoslaviji. I u jednoj porodici punoj ljubavi. Imam stariju sestru, ona je sudija sad, 3 godine starija od mene, ali sam imala jedno srećno detinjstvo. Uz roditelje koji, znate kako, u malom mestu ste vi ćerka profesorke, ćerka direktora škole i tako. Tako da sam imala od malena raznoraznih privilegija, jer takav smo narod, pa prosto to je neizbežno. Tako da, sećam se, recimo, kad sam polomila nogu na nekom skijanju, onda je došao ceo mamin razred i doneo mi sanke, pošto je to bilo zimsko vreme. I svi, koliko ih je bilo u razredu, 32, troje, svi su došli. Ja se toga sećam, i to su mi stvarno onako lepe uspomene. Išla sam u muzičku školu, završila sam klavir, Stevan Mokranjac u istom tom Kraljevu, i nekako zaista imala jedno lepo, srećno i bezbrižno detinjstvo. Da, s obzirom na to da ste odrasli u porodici intelektualaca, da li ste očekivali od vas da budete takođe najbolji u školi, najbolji za klavirom, da nema sredine? E, vidite, to nije slučaj kod dece prosvetnih radnika ili, pa sad ste vi rekli, intelektualaca. Mislim da su prosvetni radnici tu mnogo razumniji i mnogo tolerantniji u odnosu na svoju decu.
Ja jesam bila uvek odličan đak i u srednjoj školi sam bila odličan đak. Dobar đak sam bila, odlična sam bila i u muzičkoj školi, ali dešavalo se da nikada se nisam družila sa odličnima, uvek sam se družila sa lošim đacima, jer su mi oni uvek bili inspirativniji, uvek zanimljiviji i dešavalo se naravno da ja dobijem jedinicu iz nekog predmeta i onda dođem kući i moja majka jedina reakcija je bila samo sedi pa nauči. Nikada nisam dobila niti grdnju, niti neke batine, niti neko i ja mislim da to nije način da se stimuliše, da se dete stimuliše, nego prosto jednim razgovorom i nekako sam imala uvek samosvest o tome da moram ja to da uradim, da sam to ja napravila, nisam naučila, e sad ću ja isto to i da ispravim. A to je negde verovatno koreni vaspitanja još od sasvim male kad smo bile sestre i ja. Jeste li imali tradiciju nedeljnog ručka kako smo svi odrastali 80-ih? Znalo se da je u dva mora da budeš kući šta god da radiš. I dan danas moja majka u dva sata je ručak, supa i supino meso, sir i kajmak moraju da stoje na stolu šta god da je drugo za ručak, obavezno sir i kajmak. To se prvo iznosi. I to rimflajš, supa, sve ostalo, da, sećam se toga, nažalost, mi više nemamo te običaje i zbog načina života i zbog toga što smo svi nekako u različito vreme radimo, jurimo, trčimo, ali mi je to ostalo. Ali evo, moja majka je jedna veoma stroga dama, koji dan danas dama, sa tako našminkana od ujutru i veoma vodi računa o sebi, ali recimo ja sam znala da zabušavam, pa na primjer ne odem na solfeđo, mrzelo me da idem, na klavir sam volela da idem, ali na solfeđo ne. I mi sednemo da ručamo i ona kaže, Lidija, kad ti počinje solfeđo? Ja kažem, pa počeo je pre 10 minuta. Ona kaže, ustaj. Ja ostavljam supu, a samo što sam kraja, onda moj tata. Očevi su prema ćerkama onako... I on kaže, pa nemoj, pusti je da jede. Ne, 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 ustaj. I ja sva uplakana moram i odem na solfeđu. I naravno, prvo se izvinim što sam zakasnila, pa sve ostalo. Tako da, ali dobro, zahvalna sam je na tome. Ona je, nismo bile razmažene, ni sestra, ni ja, nisu ni moja deca danas. Jednostavno smo nekako poštovale, imale svoje obaveze, morale da znamo šta se sme, šta se ne sme, nismo mogle da imamo sve što smo htele, a opet smo imale svu ljubav svojih roditelja. Jeste, 80-ih, tako kad smo mi odrastali, nekako nije bilo velike razlike između nas. Nekako smo svi bili slični, ako je neko kupio starke, odmah je i ovaj drugi imao, a ne kao danas, kako deca odrastaju, neko ima sve, neko nema, kod nas je nekako to bilo drugačije. Bez obzira na to čime su nam se roditelji bavili. A jeste li vi bili svesni uopšte toga koliko je vaš otac bio poštovan i uvažen u ovoj zemlji? Ili ste to samo on za vas bio vaš tata? Da vam kažem, ja nekako ni oca ni majku nisam naravno doživljavala kroz njihove profesije kao što i naša deca poznatih ličnosti nas ne doživljavaju kao poznate likove ovoga grada ili ove zemlje. Što je dobro negde. Međutim, kasnije, kad sam već završila Fakultet dramskih umetnosti i počela da igram predstave i odlazila u razne škole da bismo edukovali i neku decu u zabačenijim krajevima ili negde odem u Kragujevac, Čačak i tako neka druga mesta, koju god školu sam ušla, onda su rekli, znate, pored Svetog Save treba da stavimo sliku vašeg oca, toliko je on za školstvo učinio i uradio. I meni je to mnogo značilo. A to je ogromno zato što priznanje. Ogromno priznanje, jer moj otac je bio čovek koji uvek govorio, jedino što želim to je mirno da spavam. Hoću da kažem koliko je bio pošten. A bio je opet na toj nekoj poziciji, kako već to ide, može se i ovako i onako. Ne, on je bio predan poslu, bio jedan pošten čovek i ja sam ponosna na to i prosto sam tako vaspitavana. Sjajno. Verujem da danas ste jako ponosni na Kraljevo i na prosto odrastanje u malom mestu, taj šarm koji imaju svi ti mali gradići. Ali tada, jeste li bili tužni što niste rođeni recimo u Beogradu, pa Beograd je grad kao i danas, pun mogućnosti i svega. Ne vam kažem, nisam bila tužna što nisam rođena u Beogradu, ali sad kad mi kažete, sigurno sam ponosna na to odrastanje, pa sa takvom, bitna je porodica, pa gde god da ste. Nekako ja sam imala zaštitu, imala sam taj oreol ljubavi oko sebe i sestre i ja, svojih roditelja i jeste lepo bilo. Međutim, ja sam malo čudna osoba, ja sam se selila 100 puta u životu. Holandija, Amerika, kasnije kad sam se već udala i tako, Turska, opet Beograd, opet Holandija i tako dalje. Ja kad odem iz jednog mesta, ja ga presečem i zaboravim na to mesto. A kako to učinite? Kako jednostavno, takav sam sklop. Takav sam osoba.
uopšte se ne vraćam u budućnost. Ja smatram da je život kratak da bih se ja bavila šta je bilo, kako je bilo i jao što mi je tad bilo lepo. Ja hoću da mi danas bude lepo, ja hoću da mi sutra bude lepo. Ja sam takva osoba. Ja ne znam, nije niko u kući baš toliko kao ja. Tako tu negde. Ja kad sam rešila da prestanem da pušim, ja sam tog trenutka prestala da pušim. I nikada više nisam uzela cigaretu. Jednostavno, eto, da li se to zove karakter, kako li se zove, ne znam, ali ja sam taj profil ličnosti. To je sjajno. I moram sad, dali ste mi dobar šlagvort, te takve odluke koje presečete, donesete i odlučite i ne vraćate se, jesu li vas u životu nekad koštali? Nikada. Nikada zato što sam uvek ja stajala iza tih odluka. Makar bile i pogrešne. Makar možda posle negde ishvatila, pa možda nije trebalo, ali retko kad sam se pitala. Ja kad sam rešila da se razvedem, ja sam te večeri rešila da se razvedem i odmah sam se razvela sutradan. Mislim, naravno, onaj postupak koji ide. Ali prosto ne dam, kako bih rekla, ne bavim se lošim stvarima, ne bavim se, ne idem da u sitne detalje. Pritom, vrlo dobro razmislim do odluke. Vrlo dobro razmislim, procenim dobro i kažem to je tako. I onda kad donesem odluku, onda je to to. I stojim iza te odluke i 1000 puta u životu sam rekla, ako bih se ponovo rodila, opet bih želela kompletan ceo svoj život takav. Čak i taj razvod. Naravno da ne mogu da kažem razvod nešto lepo, ali verujte, ja sam živjela kao devojčica i kao devojka pod staklenim zvonom. Opet govorim ste ljubavi roditelja, ali i taj razvod me negde ojačao i taj život u inostranstvu me negde ojačao. Prosto sam to morala da prođem. Jasno. A kakvi ste bili u odnosu na svoju sestru kao mlađa sestra u tom nekom tinejdžerskom dobu? Jeste li bili ono prikolica, uslovno rečeno, da je sestra morala svugde da vas vodi ili ste imali svoj svet? Pa da vam kažem, ja sam želela da me ona svuda vodi, ali nije me baš vodila svuda. Sećam se nekog rođendana koji su pravili, oni su bili 8. razred, već kao to se računaju neke pahajde između devojčice i devojke. I ja sam otišla na taj rođendan, oni su mi izbacili sa tog rođendana i bio je cirkus neki u Kraljevu. To nikad neću zaboraviti, ali je već to nešto kasno bilo, recimo 8 sati, već se to sve zatvorilo. Ja sam se šetala, onako gledala te umorne ljude, gledala te umorne životinje. Tad sam već imala odnos, ja sam veliki emotivac i tad sam već tu neku emociju znala kod sebe da kanališem i da budem svesna emocije koju imam. I prosto sam išla, šetala tim cirkusom. I jedan čovek je rekao, pa devojčice, šta ti radiš ovde? Ja sam rekla, pa ništa, samo onako da pogledam. Inače, ne volim cirkus i ne idem u cirkus zato što mnogo volim životinje i ne želim to da gledam. Prosto ne uživam u tim mahinacijama koje životinje mogu da naprave. Meni je to sve dresura negde. Ja nikakvu dresuru ne volim, nikakve vrste, tako da ne idem u cirkus. Ali on je uzeo jedan kišobran, sećam se, od nekog papira i poklonio mi. To mi je toliko bilo neko lepo veče. Ne znam, kiša je neka padala. Eto, to mi je ostalo kao uspomene. Inače, sestra se uvek trudila da me nauči da pišem, pa da lepo čitam, pa je onda ona uvek bila učiteljica, a ja sam uvek morala da budem đak. Ona je uvek tako morala da bude dominantna. Inače je takva u životu bila, imam divnu sestru koju mnogo volim, naravno, ali ona mi je, da kažem, i dan danas negde oslonac i ona me, kad negde pogrešim, kad negde skrenem s pravog puta, ona zna da Nije uzalud sudija, zna da izvaga šta je dobro, šta nije. Da, nije uzalud sudija, ja glumica i onda se mi odlično dopunjujem. Eto, mene sad zanima. Tata, rekao smo na početku razgovora prirodne nauke, mama pedagog, a Lidija odlučuje da postane glumica i da upiše fakultet dramskih umetnosti. Otkud? Ja znam da je Kraljevo rasadnik tih nekih divnih umetnika u smislu muzike, pevanja, glume. Je li to počelo od nekog amaterskog pozorišta ili kako? Ne, uopšte, nikada nisam išla u amatersko pozorište, nikada nisam želela da budem glumica, iskreno rečeno. Moja želja to nije bila. Ja sam samo znala dobro da imitiram, kao što rekoh, svoju kućnu pomoćnicu i kogod nam dođe u goste, pa kad ode, ja kažem, e, sad ću da ti izimitiram, mama, ovu tvoju koleginicu ili ne znam koga. Ja sam uvek želela, i to je moja jedina želja bila, da budem klinički psiholog. Zato što su mene ljudi uvek zanimali.
Ja sam se uvek bavila psihologijom ličnosti. Kogo dođe u goste, ja ga gledam, pa posmatram, pa gledam na koji način puši, na koji način sedi, na koji način ima određenu reakciju. Mene je to zanimalo i ja sam to vezivala za psihologiju. Tad, verovatno nesvesno, ali želela sam da budem psiholog. E sad kad pogledate, glume i psihologija nisu uopšte udaljeni jedno od drugog. To je veoma slično. Da biste bili dobar glumac i da biste mogli da proniknete u neki lik, vi morate da budete dobar psiholog. Morate da ili izmaštate ili preuzmete od neke osobe to kakva ona jeste pa da ugradite u taj svoj lik. Tako da sam ja zaista želela da budem klinički psiholog i kako rekoh, išla sam u drugu Beogradsku gimnaziju, pa onda u 12. Ja sam upisala kliničku psihologiju i mislila da ću to biti. Međutim, pošto ja verujem u sudbinu jako, jedna moja drugarica iz gimnazije kaže: Lidija, hajde da mi praviš društvo i da mi čuvaš strah. Ja sam inače uvek važila za tu drugaricu koja čuva strah. Ne znam zašto, ali verovatno zato što sam bila onako ubojita. Nikada nisam se plašila, nisam bila neka strašljiva devojčica, nego sam baš bila, moja majka je često znala da kaže da sam harambaša kad sam bila mala. E, verovatno odatle i drugarica kaže: hajde, molim te da mi čuvaš strah. Ja kažem: pa znaš šta, da odem tamo da provedem ceo dana, da ja ne probam, čisto onako zabave radi, to je meni bez veze. Hajde, ja ću da probam da upišem glumu. I naravno, pošto je tu trebalo da se donese određena slika i određeni papiri i ne znam šta sve da bi se upisalo, kaže meni ta sekretarica na Fakultetu dramskih umetnosti: ne može, nema te dokumente. Ja kažem: molim vas, odnesem neku ovoliku sliku, a trebalo je recimo ovoliku. Ona meni to primi, ta dokumenta. I ja upišem glumu, ta moja drugarica ne upiše. Uđem u uži izbor, nas 40-ore je bilo, od 900 i nešto, ne znam koliko kandidata, naš 40-or uđe u uži izbor i od tih 40-ora ja budem primljena, ona ne bude primljena. Eto, ja onda ostavim indeks. I kako je bila vaša reakcija? Šta su roditelji rekli? Moja reakcija je bila, tata je uvek govorio: pa znaš šta, treba da upišeš nešto konkretno. Zato što je znao da je glumački posao težak i znao je da prosto to nije neka sigurna budućnost. A mama je bila srećna, kao i sve mame. Međutim, i ona je tu malo strahovala, s obzirom da sam ja samostalni umetnik ceo život i da to nije ni malo lak život, ali imate sebe i svoji ste i niko vam ništa ne nameće, a to je negde moja priroda. Ja sam se javila mami kad me Gorica Popović je bila u komisiji i kad je pročitala ko je primljen. Javila sam se mami sa govornice s Fakulteta dramskih umetnosti i rekla: mama, zovete glumice. I onda je krenulo to najlepše studiranje na svetu. Mi smo bili po ceo dan na fakultetu. Ko je bio sa vama u klasi? Od ljudi koje mi poznajemo. Sa mama klasi je bila Olja Bećković, Olga Odanović, Milan Milosavljević, Momir Gazivoda, Tanja Stepanović i Nikoš. To bi sjajna imena. Da. Kako je izgledao vaš život u Beogradu? Verujem da ste preko celog dana bili na fakultetu i uživali tamo, živeli sa glumcima. A kako je s druge strane izgledalo, opet, rekao smo, pod staklenim zvonom? Jer sestra već bila u Beogradu. Da, sestre, pa mi smo se preselili, ja sam 8. razred završili, mi smo se preselili za Beograd zato što je moja sestra krenula na fakultet. Tata je godinu dana ranije bio poslanik u Saveznoj skupštini i onda smo se preselili, jer nikako to nije moglo da bude da sestra studira u Beogradu, a mi da živimo u Beogradu, pošto smo mi užasno jedna vezana porodica, tako da smo se mi svi preselili. Ja sam, znači, 8. razred, pa kad me pitate o mom životu, to je neko više detinjstvo u Kraljevu, moj pravi život i sve ono što sam doživjela i sve ono lepo što mi se dogodilo, najlepše u smislu odrasle devojke i odraslog nekog čoveka, to se meni dogodilo u Beogradu. Pa bilo je tako što sam ja po ceo dan bila na fakultetu i čak sam znala, radili smo krležu tad, ja sam znala da ostanem i noću do 2-3 ujutru u tom boksu svom da vežbam i onda je nastupilo, moj otac to nije mogao da shvati. Kako to? Šta znači ostati do 2 sata, do 3? Moj tata je bio, kasnije kad sam počela u SKC-u da radim, sećam se, Kunderu smo radili, Eduarda i Boga, moj otac je ustajao preko pižame, navuče trenerku i dođe da me čeka u 3 ujutru posle probe. Eto, tako da i dalje je to sve. Onda, recimo, Bojan Stupica je bilo mesto gde smo se svi skupljali, ja sam kasnije počela u Beogradskom dramskom pozorištu da radim i onda ja zovem iz Stupice i kažem: tata, ostaću još malo. On kaže: do 12 da si kod kući. Tako to bilo nespojivo u stvari sa okruženjem u kome sam ja bila, ali ja sam zahvalna svojim roditeljima, apsolutno sam im zahvalna i mislim da je to negde
bilo dobro, pravilno i ta briga je do dan danas... Ali to je zdrava briga, nije opterećujuća i posesivna. Zdrava briga nije posesivna, nije opterećujuća, ali kako da vam kažem, ja imam sigurnost do dana današnjeg zbog toga. Ja sam uvek imam nekog ko mi je tu, ko me čuva, ko mi drži. I ko brine i ko čeka, jeste, to je jako važno. Devojke odrastamo, jako nam je važno i kako izgledamo, je li tako? Kad ste shvatili da svojom fizičkom pojavom ljudima malo remetite tlo pod nogama? Nebitno je da li su muškarci ili žene i nebitno je da li su sad žene bile ljubomorne, zavidne ili su govorile jao prelepa je i muškarci koji su prosto reagovali prirodno na vašu pojavu. Znate kako, ja sam celu skoro srednju školu, u to vreme su se nosile klompe, što mene moja deca sad pitaju kako su nosili klompe u školu, pa tako lepo. Tad su se nosile, jer se sećate toga. Ovaj, ja sam nosila klompe, farmerice i majice ili muške košulje dovde. Što šire, to je udobnije. Što šire, to je udobnije. Ja nikada nisam bila od onih osoba koja je morala da se skocka, da se obuče. Ja sam volela to casual, tu varijantu, da mi bude udobno. I verujte, bez šminke, kratku kosu sam imala, zašto nisam volela svoju kovrđavu kosu, pa sam se uvek šišala na kratko. I ja sam imala udvarače i udvarače. Eto. Hoću da kažem da nije fizički izgled, verovatno sam tad bila slatka, simpatična, ne znam šta sve, ali ono što vi nosite iznutra, ono što vi, čime vi iznutra osvajate, to je prevashodno. Jer fizički izgled je nešto što nas u trenutku veže. I dobro, važan je za taj neki prvi utisak. Za prvi, pa to kažem. Za to prilaženje, za taj neki kontakt. A za trajanje je sve drugo bitno. Ali eto, imala sam, ja sam se prvi put, sećam se prvog poljupca, na kapiji druge Beogradske gimnazije, to je u Kameničkoj ulici, čuvena druga Beogradska gimnazija. Ja sam išla peške, živjela sam u Majke Evrosime, preko Terazija. Ja sam mislila da svi vide taj moj poljubac na licu. To je neverovatno, ali stvarno sam mislila da svi to vide. Lepo, divno. I divno je što se toga sećate na taj način, naravno. I studiranje je krenulo kako treba, vama se to jako dopalo, dopalo se očigledno i profesorima. I onda, nakon 2-3 godine vašeg studiranja na fakultetu, to je bila neka vaša 21. 22. godina. Da, ja sam malo ranije završila, diplomirala sam. Casting za bolji život. Čuveni bolji život. Ne, nije bio bolji život. Ja sam prvo radila Žikinu dinastiju. Žikina dinastija... Zaustavite se. Pustili ste kosu umeđu vremenu. To vam je nekako zaštitni znak danas. Umeđu vremenu sam pustila kosu zato što smo kao cela klasa otišli sa profesorom tadašnjim Milenko Maričićem, jedan divan čovek i divan pedagog. I onda sam ja, pošto sam fenirala kosu na fakultetu, sve želeći da izbjegnem loknice, a ne umem da se kupam da ne skočim na glavu u vodu. Ja sam skočila na glavu i plivala, ne znam, izašla i kako je kosa počela da mi se suši, ona je počela da se kovrđa. I sad me profesor pita, Lidija, kakva ti to kosa? Ja kažem, pa profesore, to je moja prirodna kosa, a ja je feniram da bih izbjegla lokte. On kaže, ne, ostavi, to si ti. I ja sam stvarno od tad ostavila tu svoju prirodnu kosu. I sjajno je, nemojte nikada promeniti, to ću vam reći na kraju emisije. Čak mi je i Ferreti koji šiša Beckhamove i kraljevsku porodicu englesku rekao, bili smo u jednom razgovoru, i on mi je rekao, nikada nemojte da menjate frizuru. Eto, odgovor svima koji kažu stalno menje. Ne, to ste vi, to ste stvarno vi. I dobro, dogodi se Žikina dinastija. I Žikina dinastija, Zoran Čalić, to je bilo moje prvi taj kontakt sa publikom i nekako prešla sam tu barijeru izlaska u poznate, u javne ličnosti. Odjednom je to bila Lilika. I onda je moj tata došao kući i doneo mi je onaj veliki pano gde sam ja, Gidra i Marko Todorović me drže, a ja ovako u nekom šorcu. I verujte, evo, sad ću vam reći šta je moja prva reakcija bila kad sam to pogledala. Zato što ja strašno imam tu samokontrolu. Užasno sam čovek od samokontrole. Ja sam pogledala to i rekla, aha, pa dobro, lepo je to. Ali sad moram da budem pametna, normalna, ne sme da me poremeti, ne sme to da me... Ali kako to sa tako malo godina znate? Ili je to stvar domaćeg vaspitanja? To je verovatno stvar domaćeg vaspitanja i to se naučiš dok ste ovolitski. Kao što ja smatram da se deca vaspitavaju čim se rode, čak i u stomaku. Nema vaspitanja posle. Nema vaspitaću ga sa 16 godina, nema vaspitaću ga u 5. razredu. Ne. Dete se vaspitava onog trenutka kad ga ugledate ili još dok ga ne ugledate.
Da, jako je teško da čovjek ostane imun na te stvari, a naročito kad si tako mlad, zgodan i glumiš u tom trenutku najpopularnijem filmu u Jugoslaviji. Kako izgledalo to kada vi krenete Beogradom iz Majke Evrosime ili preko Terazija? Izgledalo je divno. Ja sam i to naučila da je to što vas ljudi zaustavljaju i dan danas, što vas pitaju, što hoće da se slikaju, što hoće autograme, da je to sastavni deo mog posla. Naravno da mi nije uvek prijatno, naravno da nekada nisam raspoložena i da ne želim da mi svako gleda u korpu kad kupujem po Rodi ili već kako se ideje, kako se vi zovu te prodavnice sve, ali prosto ja sam rekla pa to je sastavni deo mog posla i ja odlično funkcionišem u svemu tome. Ali zaista to je eto, Žikina dinastija. Žikina dinastija je tad bila gledaniji film od Wolfganga Amadeusa Mozarta koji u isto vreme išao. I to je neverovatno, to su bujice ljudi dolazili, gledali. Ja sam gomilu pisama dobijala, decama, mislim to je baš bio onako, lepo je, to je sve da, lepo. A jeste li bili svesni odgovornosti prosto koju nosi vi sami i prosto kada glumite sa tako velikim glumcima kao što je, ne znam, sada Gide? Znate šta, jako mi je bilo bitno da trajem. Znala sam da je Žikina dinastija i Lilika da su mi izbacili u orbitu, ali sam rekla, to što te izbaci u orbitu, možda nestaneš već za mjesec, dva dana ili koliko traje film. Važno je trajanje. A trajanje podrazumeva da imate mozak i da znate da vodite sebe kroz filmske, televizijske, pozorišne ekipe, kroz sve. Jako je bitan i taj odnos sa ljudima. Čak u Žikinoj dinastiji su mi zaustavili snimanje i rekli ovdje moraš da se skineš, u ugovoru to nije bilo napisano, ja sam rekla ne moram. Iako sam bila zaista patriarhalno vaspitana, jako mi je bilo sramota da ja prekinem snimanje i strašno mi je bilo sramota što jedan veliki Gidra, jedan veliki Marko Todorović i Jelena Žigon čekaju, a ja sam kategorički bila da neću da se skinem, otišla u šminkernicu, sedela i čekala kad će oni da prihvate tu odluku da nema skidanja. Jelena Žigon mi je prišla i rekla je odlično, tako uradi i ostani pri tome. I kad su oni shvatili da nećemo nastaviti snimanje dok se stvarno to ne uradi tako kako smo se dogovorili pre potpisivanja ugovora, onda su stvarno čekali i ja sam poslije. Mislim da je to prvo moje neko dokazivanje i kako da kažem dokazivanje, ne u nekom lošem smislu, ali prvo moja potvrda da znam šta hoću. Tako je, sa jasnim stavom. Sa jasnim stavom. I posle toga sam radila skoro sve filmove kod Zorana Čalića i on je znao šta se može, koliko i dokle. Znači morate da znate, morate da imate sebe. Prosto je to i takav posao. I zašto vas neko ne bi skinuo da dobije više publike? Zašto vam ne bi stavio naslovnu stranu, vi goli, pa vas onda gleda? Nisam ja protiv skidanja, da se razumemo. Glumac ne može, pa ne prodajem ja paprike na zelenom vencu, pa da kažem ja se nikad neću skinuti. Da, ali kad to skidanje ima opravdanje. Kad nema opravdanja, onda je to pornografija, onda to nema veze ni sa čim. Da, jedna vrsta popularnosti je bila sa Žikinom dinastijom, da. Ali ono što je usledilo nakon toga sa Boljim životom i rekoh u najavi ulogom Violete Popadić je nešto što je obeležilo vašu karijeru, vaš život, naš život. Nekako smo svi zajedno rasli, rekla sam u najavi da smo se i mi zaljubljivali u divnog doktora iz Hrvatske, kad ste se i vi zaljubili. Nekako je se čekalo. Nijedna serija nakon toga, bile su i popularne i divne i gledane i sve, ali nijedna nije okupila porodicu subotom uveče ispred malog ekrana. I kad smo imali 15-16 godina, kada mi je bilo važno samo da izađemo, mi smo prvo čekali da počne Bolji život, pa da onda idemo dalje. Kako je došlo do toga i jeste li odmah prihvatili ulogu ili kako je uopšte izgledalo, to me jako zanima. Jesam prihvatila ulogu, u stvari dobila sam tekst da pročitam, ali verujte, niko od nas nije pretenciozno ušao u taj rad. Svi smo mislili, pa dobro, ovo nešto biće, hajde, probamo da vidimo šta. Niko nije očekivao toliku popularnost, niko nije očekivao da će to se voditi kao najpopularnija serija i najbolja serija u istoriji jugoslovenske kinematografije, tad jugoslovenske. Pa samo od repriza, kad bi se u ovoj zemlji to regulisalo i kad bi se plaćalo glumcima, umetnicima uopšte, sad autorska prava i to što ste vi, samo od repriza biste vi mogli da živite narednih ne znam koliko godina. Ili da sam istu tu seriju radila u Americi, sad bi vjerojatno negde živjela na Beverly Hillsu ili ne znam, imala svoj apartman ili ne znam šta, kao i ostali glumci, naravno ne samo ja.
Da, bila je divna serija, ali ta serija je bila dobra i zato što smo mi kao ekipa, kao porodica, i ne samo porodica, nego tu je prošla više od 100 glumaca stare Jugoslavije, iz Hrvatske, iz Makedonije, iz Prištine, svi smo se dobro slagali. A znate, kamera to vidi, na kameri se to vidi. A mi smo čak znali da posle snimanja ceo dan snimamo porodica i posle toga odemo zajedno u nečiji stan i ostanemo do ujutru, sedimo, pričamo i dan danas se volimo. Stvarno, mi smo se doživljavali baš kao porodice. Ali reći ću vam nešto, ovo je čudna malo zemlja u kojoj mi živimo. Zemlja Srbija je zemlja u kojoj kad je nešto dobro, vredno, kvalitetno, uspešno, to se seče. I nema ga više. I onda hoćemo nešto drugo. I pravimo loše kopije. Loše kopije. Siniša Pavić je posle toga napravio još, ne znam, još Srećni ljudi, ne znam ovo, ne znam ono. Iako su ga i gledaoci i glumci molili da to nastavi, uslovno rečeno molili, ali smatrali smo da to treba da se nastavi čak i posle nekog vremenskog perioda da se vidi šta je sa... Ja bih jako volao da vidim šta je bilo s Gidrom, šta je bilo s Violetom, gde su oni danas, gde žive. Ko ima decu, ko nema, ko se razveo, ko se zaljubio, ko živi u divnoj ljubavi. Znači, međutim, on je to uvek odbijao. Čak ja mislim da je on to svesno odbijao, jer je stalno sebi možda dokazivao mogu još bolje, mogu... A možda s druge strane i straha da ne može da ponovi takav uspeh. Ma znate šta, može da se ponovi, to je već dobilo svoju publiku i to je već dobilo svoj tok. Tu ništa nije više trebalo da se kanališe. To je samo trebalo da se piše, a on je dobar pisac, i da se, i da se igra. To je samo posle ostala igra. Međutim, eto, nikada se, čak je bilo nekih naznaka da će pre nekih 5-6 godina da se nastavi, međutim, eto. Ja mislim da bi to bilo baš gledano, bi svi voleli, vidimo šta se dogodilo s vama na kraju. Je li tačno da se nekako radnja je uvek bila smeštena, ono najvažnije je bilo u stanu vašem porodičnom? To je zapravo studio ovde, na Košutnjaku. Kuća, ceo stan je bio smešten u Košutnjaku, eksterijeri su se samo snimali, mislim da je Kopitareva gradina bila taj samo zgrada, i uglavnom su sve scene bile tu u tom našem toplom domu. E kako je onda iz vašeg ugla, kad ste shvatili popularnost koju ima serija, samim tim i vi, kako je izgledao vaš život? I što su rekli roditelji? Zanima me njihovo. Verujem da ste tad dobili stvarno pravo pravca to priznanje. Kao najstrožiji kritičara. Moja majka je veoma strog kritičar. Inače, tata, kao što rekao prema ćerkama, je bolećiv. Ali moja majka je rekla ovako: slušaj, sad kad si upisala glumu, ili ćeš biti prva ili nemoj uopšte da se baviš time. Ona je tako, ona seče. Nema to kod nje nešto okolo naokolo. Ja volim tu njenu strogost. Ja sam, možda mi je ponekad i smetala, ali prosto je ojačala me. Nekako sam znala da to, da se borim, da se negde za svoje mesto izborim. Ali naravno, na onaj način nikada nisam, ja ne volim taj makijavelistički sistem preko mrtvih do, čak se nikada nisam ni gurala, ja ni dan danas, ja nikome ne pripadam, niti nikakvim klanovima, niti se namećem, niti ikada tražim nekom, kažem, e, uzmi me za ovo ili za ne. Ne, mislim da ako nekom treba moj profil ličnosti, pa i zna moj rad do sada, on će me uzeti. Tako da različiti su načini dolaska do posla. Ja sam napravila karijeru, naravno imala sam podršku svojih roditelja. Svake subote to je bilo gledanje, mama je snimala na VHS-u tada, na svim tim kasetama, tako da imam kompletno snimljen Bolji život. I znate što sam shvatila? Ja sam već uveliko radila i u pozorištu, igrala sam u Beogradskom dramskom pozorištu. Opet je Siniša Pavić pisao, Aca Đorđević je režirao čuvenu predstavu Poltron. Oni čega god se dotaknu, to je bum bio. Da, jeste, predstava su zlat. Predstava jeste. Poltron, mi smo igrali 250 puta u Beogradskom dramskom. I onda jedno veče završi se predstava, puno muškaraca dolaze da gledaju Violetu, kako izgleda Violeta, kako ovo, kako ono. Završi se predstava i to je ono što umem da mislim. Sad ja bar mislim da je to tako, ali pretpostavljam da jeste. Završi se predstava, ja izađem ovako ispred Beogradskog dramskog, skinem šminku, obučem svoju privatnu garderobu i ovako stanem i pogledam da svi ti momci, svi ti lepi momci koji su uzdisali za mnom dok su me gledali na sceni, zagrle svoju devojku, uhvate svoju ženu za ruku i otu. I onda sam rekla, ovo je javna usamljenost. I to je tačno.
glumci su poznate ličnosti, imaju javnu usamljenost. Svi nas znaju, svi nas vole, a vi ste negde u biti sami. Vi ste negde sami. I da ne biste, ja sam uvek govorila, nikada me neće posao toliko odvući da ne napravim porodicu. Tako da, kad sam završila poslednju klapu boljeg života, kad sam dobila priznanje najpopularnije glumice u Jugoslaviji, u Nišu, na Niškom festivalu, ja sam se otišla u Holandiju i udala sam se. E da, to sam htjela da vas pitam. Najpopularnija glumica u tom trenutku se zaljubila u najpopularnijeg srpskog reprezentativca u tom trenutku. Mitar Mrkela je bio čovek koga su svi poznavali, ne samo poznavaci sportskih prilika i fudbala, nego i mi žene. Volele smo i kako izgleda i kako se ponaša i tako. I nekako nam je bilo, vi ste nama bili mlađa verzija Brene i Bobe. To je bilo super što ste se vi zaljubili. I onako, tada nije bilo tabloida i nije bilo tih nekih zluradih stvari da se vidi ko je, da, gde, šta, kako. Ali nekako vaša ljubav je bila jako lepa. Gde ste se vi zapravo upoznali? Mi smo se upoznali posle premijere Žikine dinastije. Dragiša Kovačević, koji inače vodi SOSK sad televiziju, čini mi se da je tako. On me je pozvao, radio je tad na Studiju B, i onda me je pozvao da budem gost u njegove emisiji. A pošto su njih dvojica kumovi, Mitar i Dragiša, onda je Dragiša procenio da sam ja jedna veoma fina i vaspitana devojka i da bi odlično odgovarala njegovom kumu. I bravo. Tako da smo posle se Mitar i ja nekako videli i lepo, lepo je to bilo, lepo, rado se sećam tog vremena. On je tada otišao, igrao je zapravo, profesionalni ugovor mu je bio vezan za Holandiju i onda ste vi nakon te dodele nagrade otišli. Da, Mitar je u stvari godinu dana ranije otišao u Holandiju, on je tad igrao za UNSHD-u, UNSHD-u je igrao u Twenteu, a ja sam ostala još, mislim, nekih pola godine ili godinu dana radila Bolji život, i kad sam završila Bolji život, poslednja klapa kad je, onda je to je bilo jako tužno, svi smo plakali, ja sam se spakovala i otišla u Holandiju, u Holandiji sam se i venčala, u Holandiji rodila sinove i eto. Vi ste atipična supruga, bez želje da nekog uvredim, ali prosto atipična ste supruga žene fudbalera. Vi ste sa svojom karijerom, svojim imenom i prezimenom, prosto niste bili samo neka anonimna, lepa, pametna ili obrazovana devojka, nego ste zaista imali vrlo, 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 vrlo veliku i uzbudljivu karijeru u Srbiji i samim tim udajom i prosto rođenjem prvog sina morali ste na trenutak da se izmestite. Kako je izgledalo saznanje da ćete postati mama? Da ćete postati mama u zemlji koja nije vaša i da nemate, kao što bi sada imali u Beogradu, bilo koga da vam pomogne u tim nekim važnim trenucima. Bili ste Mitar, vi i prvo Andrej i David. Andrej je prvi dečak, a David je drugi. Kolika je razlika između njih? Tri godine. Da, prvo to. Ja ne mogu da kažem da mi je bilo lako, ali ja nisam od onih osoba koja se žale, koja priča, jao što je meni bilo teško. Inače, ne volim da tužne priče i ne volim. Ja u stvari sve što je bilo teško zaboravljam i meni ostaju samo lepe stvari. Ja tako nekako imam tu selekciju u mozgu da stvarno pamtim samo lepe stvari. Čak i to što je bilo teško i to nekako pretvorim u lepo, pa kažem, pa znaš, pa i to mi je bilo lepo. Ne mogu da kažem, stvarno, ja sam prvo imala neke ove veoma teške poređe i carske rezove i čuda i sve to. Čak sam imala dosta komplikacija na rođenju Andrevom. Ali falila mi je majka, naravno, kao i svakoj ženi, koja ćerki, koja bi da joj tu bude majka, falila mi je sestra, prijatelji, sve. Međutim, ono što nisam imala, to je, meni uopšte nije smetalo što mene niko ne zna kao glumicu. Čak nisam ni govorila da se bavim glumom. I onda kad me neko pita čime se vi bavite, ja kažem ja sam glumica. Oni kažu, jao, stvarno. Pa još ne veruje da sam neka poznata Holanđani, nego kao, pa gde glumite? Ja kažem, pa evo, imam tu neke novine. Kad oni vide da ja imam 50 naslovnih strana, onda su oni, to je za njih bilo onako. Zato što sam ja postala u gradu poznata u tom gradu gde smo živeli, ne kao glumica, nego jednostavno su me zapamtili po toj kosi, po tome da sam ja žena koja došla iz Jugoslavije, koja je stalno pokretna sa bebom, uvek doterana na šminkama, u kenguru nosi bebu. To je mali grad bio i ja sam tu našla isto svoje mesto. I meni je bilo dobro.
E sad, jeste bilo teško, jeste bi kad vi ne možete ni da pitate nekog, jao, a što sad kad beba, ovo, šta sad treba to da uradim? Naravno, bila sam stalno na telefonskoj liniji sa majkom, sa drugaricama, sestrom i drugim ljudima, tako sam pravila ogromne, da sam pravila 3000 maraka tad telefonske račune, na što moj suprug naravno uopšte nije bio srećan, ali mene je bilo baš briga, jer ja sam morala da pozovem. U tom trenutku je to bilo jako važno, naravno, da. To je bilo jako važno. Ali hoću da kažem, izborila sam se tu, znala sam da je to moja obaveza. Nikada nisam bila slaba neka osoba koja je kao, jao, kako ću sad sa bebom, kako ću ovo, ne. Ja sve što uzmem u svoje ruke, to mora da bude dobro i mora da se uradi. Jednostavno sam takav tip i znala sam da beba mora se okupa, mora da se stavi da spava, mora da se da jede, mora ovo, mora i nekako sam to, naravno od supruga nisam imala tu pomoć zato što je i on bio dosta angažovan. Oni su imali stalno te treninge, tamo su stvarno veoma zahtevni treninzi, ali meni nije smetalo. Ja sam to sama, u svoje ruke i nekako vam je najbolje iskreno da vam kažem kad usiju svoje kljuse. To je velika, velika životni nauk za bitistvovanje u životu. Prosto zato što kad god se oslonite na nekog, vi negde kažete, ma nije to, trebalo je ovako. Ja sam se uvek oslanjala na sebe. U sve. Jeste, i bez obzira na to, htela sam i da spomenem finansijsku nezavisnost koju ste imali vi svojom glumom, Mitar, svojim sportskim profesionalnim ugovorima, opet vam je trebao neko ko će vam pomoći, jer ni sav novac ovoga sveta ne može da pomogne mnogo. Pare ne mogu da reše sve i to je činjenica, ne sve, nego pare su neophodne, naravno, i veoma bitne i olakšavaju život i sve. Ali verujte mi, sa druge strane, ne znače ništa ukoliko vi nemate sve ono... Sobina da preko noći presečete je vama mnogo pomogla s obzirom na to da ste zbog Mitrovog posla puno selili. Živjeli ste i u Turskoj, živjeli ste i u Americi. I sad kad se osvrnete unazad, Turska, Amerika, Holandija, deca su vam odrastala kada su ovde, ali najviše u Holandiji. Je li Holandija nekako vama najbliža ili ne? Boga mi, meni je Turska najbliža. Jel da? Da. Pa znate kako, Holandija je lepa, bajkovita zemlja, stvarno je divna. Međutim, ti godinu dana u Istanbulu ja nikada neću zaboraviti. Istanbul je jedan prelep grad. Predivni su ljudi. Toliko su friendly, kako bi rekli Englezi. Toliko su odmah da pritrče u pomoć. Pitomi su mili. Drugo, pa mi smo 500 i nekoliko godina bili pod Turcima. Naša hrana je veoma slična. Navike, nekako, meni je bilo najljepše u Turskoj. A i žena se osjeća dobro u Turskoj, onako, nekako zaštićena i uljuljkana. I drugo, Istanbul je grad koji... Istanbul je prelep grad sa prelepim parkovima, mislim, tako sređen, sa jednom divnom kulturom. Ne znam, ja sam zaljubljena, ja sam rekla ovde bih mogla da živim. U Holandiji, da, ali samo na Frislandu, Leeuwardenu, to je sever Holandije, tamo gde je rođen David, a ovaj deo gde je rođen Andrej, ne. Ne, ne. Oni su malo uvek u čudu, uvek su malo začuđeni, jao, njima je sve malo, ne znam, stalno su začuđeni. Da. Rekli ste mi malo pre da, ako nemam pogrešnu informaciju, vi ste 10 godina bili u braku, je li tako? Ne, 10, 8. 8, nemojte da mi povećavate. Da, dobro. Nakon 8 godina ste odlučili da Mitar i vi više niste jedno za drugo. Da, verovatno smo zajedno to, da. Da, svojih razloga. E, kako ste se tu, znam da ne podnosite termin samohrana majke. Ne, znam da se to užasava. Užasava. E sad, kako izgledalo kada ste bili svo četvoro zajedno, kako ste bili prema svojim sinovima i kako izgledalo nakon toga kada ste Mitar i vi odlučili da se razdvojite fizički? Verujem da ste se oko dece i dan danas lepo slažete. To je već u domenu vašeg privatnog. Da vam kažem, mi smo, isto je bilo. Nikakva razlika nije postojala zato što ne što sam ja dominantna majka, nego što sam ja potpuno u kući preuzela sve na sebe. Da li je to pogrešno? Verovatno nije pogrešno zato što možda se nije Mitar davao u tom smislu toliko, a opet kažem, to je zbog prirode posla koju je on imao. Ali inače, mislim da je Dostojevski ili ne znam Šolo, neko je rekao majka određuje sudbinu deci i to je velika istina. Ja sam od
njihovog tog rođenja preuzela sve na sebe. Znači svaki korak, kako će ovo, kako će ono, apsolutno svu brigu, tu majčinsku neku brigu, a naravno da je Mitar bio tu, ovaj, ali nekako, znate kako, očevi su drugačiji. Očevi, ja uvek govorim, otac ide mozgom, majka ide srcem. Što ne znači da je bolje ovo što majka ide srcem. Potreban je i taj očev mozak da nekad kaže, da napravi realnost, da stvori neku realnu sliku. Ali su majke te koje se uglavnom bave decom, u kojim god brakovima. Majke su uvek te koje su u osnovi tu stalno za decu, a otac je tu koji će, kad je neka značajnija odluka ili ne znam šta. Ja sam inače osoba bila koja je preuzela stvarno tu apsolutnu brigu nad decom i tako je ostalo do današnjeg dana. Mitar i ja smo u korektnim odnosima i Andrej i David nemaju nikakav problem pomanjkanja jednog roditelja, zato što ja mislim da oni, ako možda se nekad i češće viđaju sa Mitrom nego svaki dan, svaki drugi dan, apsolutno je taj odnos funkcioniš. Da, nisam od vas očekivala ništa ni da bude drugačije. Da. Sad me zanima, kako su oni danas ljudi? Jedan od njih dvojice se bavi sportom, da, tata, a drugi? A drugi je na pilotskoj akademiji u Vršcu. Da. Budući pilot. Andrej je futbaler, da. I ko živi u Subotici? U Subotici živi Andrej, a David živi u Vršcu, pošto je na Vršačkoj akademiji pilotskoj. Najvažnije je to kakvi su ljudi, da vam kažem. A ja sam se strašno trudila da oni postanu dobri ljudi i mislim da jesu. To ja kao majka sad ovako kad kažem, pa zašto i da ne kažem, majke moraju da budu realne. Ne mogu da budu, ja nisam od onih majki koja je pristrasna i nikada nisam rekla moja su sinovi najlepši, moja su deca najbolja. Ne, svakom su svoja deca i najlepša i najbolja. Čak ni to ne mislim da svakom svoje dete treba da bude najlepše, treba biti realan. Možda mogu da volim najviše moje dete, ali uvek sam realna prema njima. Mislim da su izrasli u stasite, dobre momke, sportiste i ono što je najvažnije da su dobri prijatelji, dobri drugovi, da hoće sve da podele, da su tu za druga. To mi govori okolina. Sad sve to što ja znam i mislim da je tako, ja kad god odem negdje, mi kaže, o Bože, što su oni divni, oni su toliko srčani, oni toliko hoće da ulete. Pa bilo je dosta situacija gde oni jednostavno su bili ili da reaguju ili ne. Uvek su reagovali, uvek su se našli i kao zaštita i da pomognu i da posude i da... To je ono lepo što ja kažem, naša deca na Bežanijskoj kosi, to su Stefan i Viktor. Ja znam da Brenina, recimo, deca. Zato što smo... Mislim da je Stefan rođen isto kad i Andrej iste godine. To što oni kažu koliko su divni ljudi. Eto, to što ja čujem, kakvi su oni ljudi, tako ja čujem, to je nama najdraže. I to je negde nekako, kao što su vaši roditelji bili ponosni vama, to je nekako lični vaš uspeh. To je lični naš uspeh i to se prenosi. Ako smo mi kao deca bili dobri svojim roditeljima, onda su i naša deca. Uopšte nemaju to, mi smo sad deca poznatih roditelja ili ne znam šta. Ne, oni su dobri ljudi. Šta je miris njihovog djetinjstva? Jel ima nešto specijalno što vi za njih samo kuvate? Ili za njih spremate? Ili se ne bavite tim stvarima, imate neke svoje druge rituale? Sad ću da vas pitam, kad mi kažu šta si pravila danas za ručak, ja kažem pravila sam se mrtva. To je moj odnos prema kuvanju. A inače da vam kažem, ne šalim se. Ja znam sve da kuvam, naravno sve, ali zato ja čistim. Ja sam u stanju da do perfekcije kuća mora da mi blista u svakom trenutku. Znači, ja se više tome posvećujem nego kuvanju. A sinovima najčešće šta pravim i što znam da sigurno neću da omanem i što će sigurno da jedu, to su špagete na sve načine. Eto, to vole i ja to znam da pravim i onda... Jeste li otvoreni potpuno oni prema vama i vi prema njima? Razgovarate o svemu, o njihovom emotivnom životu, o vašem emotivnom životu? Razgovarate? Naravno, apsolutno o svemu. I ja nisam od onih majki, niti sam ikada to rekla. Jedno me Andrej pitao, zašto ti nisi izlazila 10 godina posle razvoda nigde? Ili mi kažu ljudi da nisi, to čak nisam ni ja rekla. Ja kažem, pa znaš šta, neki period moraš da budeš non stop sa decom, da pratiš. Ne da nisam izlazila u provode, ali sam išla, recimo u Valjevu sam igrala predstavu, pa sam onda vodila i njih, oni su mali bili, gde god sam išla, ja sam njih, moja majka kaže, ti kopiliće, svuda ih vodiš. Ali je to jako bilo bitno za njihovo odrastanje, pogotovo zato što su živjeli samo sa mnom. Tako da sam ja morala da budem i otac i majka, i ljubav, i nežnost, i ponekad batine, što naravno morala sam u nekom periodu, kad su oni onako
onako nemirni dečaci, kako, a njih igre dečaka su sa motkama, nisu kao devojčice sa barbikama i ne znam šta. Tako da morala sam da budem stroga, morala sam sve. Svuda sam bila sa njima, svuda uz njih, tako da mi danas imamo jedan apsolutno iskren odnos. I potpuno, i šta sam htjela da kažem, nikada nisam govorila, ja sam zbog vas, ja ne. Ne, ništa zbog njih. To je moja, čak ne ni dužnost, to je moja ljubav. To je jednostavno samo ljubav. Ja to sve podvodim pod ljubav. I na izlazak 10 godina i sve to. A pritom znaju da moram da imam svoj emotivan život i moram da imam svoj život. Jer ukoliko budem imala svoj život i budem zadovoljna sobom, toliko ću biti i bolja i nasmejanija i bolja majka. Ma, mislim, to je i prirodno. Tako da ja nikako ne zapostavljam svoj život. Uprkos tome što hoću sve za njih i što činim sve za njih. Na koga ličite kada vas pitavate svoje momke? Jel na mamu ili na tatu? Na mamu. Na mamu. Da, znači strogi ste. Na mamu, da. Mislim, nisam stroga, ja mislim stroga, ne znam. Ja sam u stanju bila da dovode gomilu društva tu, da pravim palačinke, da lepimo sličice, da vozimo rolere zajedno, sve, sve, sve. Ali sam uvek govorila, mora da se zna mera. To što ja vozim rolere sa vama, to što lepimo sličice fudbalera po onim albumima, to ne znači da sam ja vaša drugarica. Ja sam mama, vi ste deca i to morate da znate. Zato što, i uvek sam govorila, ne znam da li ćete da me volite, ali da me poštujete morate. Jer sam znala da iz poštovanja ide i ljubav. Jeste, da, i mera je u životu nekako i tako, najvažnija. Tako je. Vrlo ste aktivni na društvenim mrežama. Da. Instagram je nekako vaš svet i dozirate onoliko koliko mislite da je potrebno. Jel vas to približava ljudima koji nisu iz vaše profesije, ljudi koji vas gledaju samo na televiziji, ili prosto želite trenutak sreće ili nečeg lepog, ne znam, ako ste na moru ili ako pijete čašu nekog lepog vina, da podelite sa ljudima koji vas vole? Verujte da je sve je manje važno od tih slika. A ono što je najvažnije i što sam ja uspela na tim društvenim mrežama, Instagram, na Twitteru sam manje, a to je da me ljudi potpuno dožive kroz jednu drugu prizmu. Da vide da ja nisam, za mene inače važi neko mišljenje, pošto uvek neko ima neko mišljenje i svi znaju kakvi ste vi, bolje nego što vi sebe poznajete. Ona je prepotentna, ona je uobražena, ona je ovako, onako. Ljudi shvataju, kad me upoznaju, uvek kažu, jao pa vi niste uobraženi, jao pa vi ste normalni. Onda ja kažem, pa hvala vam gospođo što ste mislili da sam nenormalna ili ne znam tako nešto. Znači, imaju neko predubeđenje. E sad, ove društvene mreže zaista otkrivaju, ja pratim, ja kad bih mogla sve ljude da pratim koliko mene prati, ja bih pratila. Zato što smatram da nije društvene mreže, ne postoji Instagram zato da bih ja sebe nametala, nego da se družimo, da vidim ja i druge slike, da prokomentarišem i ja se stvarno trudim i da prokomentarišem drugi i pratim. Ja mislim, jedno 4000 ljudi i ja pratim. I napravili smo neke divne, evo sad ću da vam samo ispričam. Prije neki dan stigla mi je poruka na Instagramu, molim vas da li biste za jednog vašeg velikog fana hteli da snimite jedan kratak sadržaj i da mu poželite sreću, putuje u Prag. To su mi poslali neki momci i devojke. I ja sam bez razmišljenja rekla hoću. I dogovorili smo se, oni su došli ispred moje zgrade, doneli su mi veliki buket cveća, mi smo to snimili, ja sam pozdravila tog dečka, poželjela mu Radeta, poželjela mu srećan put u Prag, rekla Rade, vidjet ćemo se, donit ćemo hranu iz ognjišta, verovatno zato što oni kupuju ognjištu, znači imala sam ceo tekst i sve, i oni su rekli, jao pa mi ne možemo, pa vi ste stvarno super. Meni je to normalno. Jasno, i to je divno. Zašto da ne izađem, zašto da se, da pomognem mladim ljudima, da li su nešto počeli, da promovišem neki njihov profil, ako su krenuli da rade nešto, da mislim da mi treba da pomognemo, mi koji imamo, napravili smo ime i koji smo poznati, treba da pomognemo tim mladim ljudima iz bilo koje sfere, da se i oni aktiviraju, da oni dođu do nekog svog identiteta, jer mislim da je to naš i zadatak negde. Jeste. Kako su vaši profesionalni planovi? Moji profesionalni planovi su evo ovako. Ja radim jednu zanimljivu predstavu u Akademiji 28, zove se Čekajući ministra. Onda treba da radim sad jednu epizodu serije Nemoj da zvocaš. Imam premijeru filma 8. novembra, after party u Sava centru.
i ono što mi je najvažnije, čekam da počnem na vašoj predivnoj televiziji da radim. Ja se nadam da će me svi čuti, jer sam radila već jednu, stvarno, šalim se, ali sam radila jednu divnu emisiju, Romsko veče, i to nam je bilo lepo, ja sam se tu dobro osjećala, tako da eto, čekam i to da počnem. Da, pa ja tako kako čujem na relaciji direktorova kancelarija, naš ofis tamo novinarski, čujem da će se uskoro dogovoriti vezano baš za vaš angažman. Da, inače, stvarno nisam neko ko hvali televizije, nemam razloga da hvalim televizije, zato što ja nisam nigde u stalnom angažmanu, ja sam svoja, samostalni umetnik i meni to ništa baš mnogo ne znači. Međutim, ja moram da kažem da je Grand televizija, a to opet sad pričam zato što imam iskustvo, zato što sam ovde bila godinu dana, pa sam i pre toga u jednom periodu bila godinu dana, da je ovo jedna od najprofesionalnijih, to ja stalno potenciram i govorim, televizija. Ovdje kad uđete na vrata, svako zna svoj posao i prosto se čovjek dobro osjeća i svako je ispoštovan i sve se radi profesionalno na vrhunskom nivou i meni je stvarno uvek zadovoljstvo da radimo. Hvala vam puno, hvala vam i u ime svih mojih kolega koji rade ovde na ovoj televiziji. Uvek kada emisiju privodim kraju, ja pitam svoje goste kako izgleda jedan sasvim običan dan u vašem životu. Dan kada vi ne radite. Ili imate neki ritual, ili ne znam, idete na pijacu, ili se šminkate, ili pijete kaficu. Šta radite? Na pijacu idem obično vikendom i obožavam da idem na pijacu. Kad odem na pijacu, ostanem po 2 sata, jer to su sve moji tamo drugovi i drugarice, prijatelji moji, tako da ih znam. Idem kod žene koja pravi ajvar, pa proba malo ajvar, pa kajmak, pa sir i sve tako. Međutim, ja najviše vremena provodim sa svojim životinjama. Ja sam neko ko bezgranično voli životinje, imam 3 psa. I to je velika obaveza, ali svesna žrtva. I žrtva iz ljubavi. Nema ljubavi bez žrtve. Tako da ja njih šetam i to skoro 9 puta izlazim napolje. Znači svakog ponaosob, 3 puta po 3 puta. Otud tako divna linija, moram priznati. Verovatno. Imam i jake pse, imam i staforda koji vuče, imam 40 kilograma, ali ja obožavam životinje, imam i sa ulice kuce, ali ne samo svoje, ja volim sve životinje ovog sveta. Eto, stvarno sam neko ko obožava životinje. Svaka vam čast i puno vam hvala što ste izdvojili svoje vreme i što ste pristali da budete gost u ovoj emisiji. Ja se nadam da su gledalci uživali, sigurno sam da jesu, jer ste zaista bili iskreni, otvoreni i nimalo uobraženi, što stvarno i niste. Ali znate šta, ja sad ne bih da vraćam kompliment, ali nema pljeska bez druge ruke. Da vi niste takvi, ne bih bila ni ja ovako. Hvala vam puno. Poštovani gledalci, šta da vam kažem? Lidija Bukićević, sjajna mlada dama, muziku koju smo slušali tokom emisije je birala upravo ona, a mi se vidimo u sledećem nedelju.